Ej bre, pa srećna nova godina! Lepo se provedite, nemojte da se ubijete od alkohola, jer isto tako i ja hoću. Šalim se, u današnjem klipu vam pokazujem besplatne VST-eve koji su bomba. Znači, neki od njih su toliko dobri da vam plaćena verzija sličnih pluginova neće ni trebati, verujte mi. Krećemo 3, 2, 1. I prvi VST koji vam pokazujem jeste Spitfire Audio Labs. Znači, ja ne znam zašto je ovo čudo besplatno. Ovo je kao kontakt, kao arcade, znači skinete taj player i dobijate banke uz njega, ali su sve besplatne, evo vidite. Znači, treba da instalirate ovo čudo, vidjet ćete, ostavit ću vam link u deskripciji, da instalirate ovo čudo i da skinete posebno. Ovo su sve banke koje su besplatne. Sve. Znači, ništa ne plaćate. I dobijete jako dobre soundove ovde. Evo, na primjer, Electric Piano. Pazi ovo. Kako dobro zvuči, ja ne mogu da verujem. To je samo jedan primjer. Vidite šta, imate dramova, imate sintova, imate gitare, imate, evo, akustik gitar. Load. Znači, ovaj VST je strašan, brat. Ajde, recimo, vokali. Ovo je neki choir. Bro, ovo je ludo. Ja ne mogu da verujem da je ovo besplatno. Stvarno ne mogu da verujem da je besplatno. I najbolji preset, ja mislim, znači svi ga na netu spominju, moram da ga probam, jeste neki soft piano, tako se nešto zove. I visoke note su dobre. Labs morate da skinete svi sada. Sljedeći VST, Mirage. I jedina banka, ja mislim, koja je free, jeste ovaj Music Box i perfektno zvuči. Znači, kontakt, kvalitet zvukova. Pazite ovo. Sljedeći VST je konkretno namenjen za low-fi beatove, možete ga koristiti naravno i šire, ali ljudi moji, ovo je toliko dobro. Kao prvo, ovaj izgled VST je perfektan, kao drugo, pazite ovo. Strava. Ovo je neki weekend shit. Creepy piano, jedan od najlepših klavira koje sam čuo generalno, znači ne samo od free VST-eva. Pazite ovo. Ovaj preset pogotovo, imate više preseta i uzmete ovaj Coffin Rot. Imate tu razne presete. Ovo je za neki dark trap ili drill. I ovo isto. Vidite, ovo je detune i vintage vibe. Ovaj VST morate imati, ja ću ga koristiti jako često od sada. Quiet piano nije toliko kvalitetan kao prethodni, ali ovaj, recimo, Restless Moment ima jako dobre efekte. Keyzone Classic, jedan od boljih klavira, pogotovo ovaj preset Electric Piano. Ali ovaj Electric Piano je definitivno najbolji. Harfa, brate, harfa. Ovo se koristi često u trap bitovima. Sljedeći vijesti, DSK World Strings. Što se tiče zvukova, meh ima i boljih.
nisu free naravno, ali imate sve ove ethnic instrumente. Pazite ovo. Dobro. Ako pravite neke Balkan bitove ili nešto, ovo može biti korisno. Znači imate različitih ovde, proverite ako vas zanima, meni se dopada. Idemo dalje. Sljedeći plugin, Ample Guitar M2 Lite. Možda VST koji je najkvalitetniji sa liste i definitivno VST koji parira realnoj gitari. Neverovatno zvuči VST, morate ga čekirati odmah. Sljedeći VST je također jedan od najkvalitetnijih. Zove se Monastery Grand, klavir je u pitanju i ljudi, verujte mi, možda najlepši klavir koji sam ikada čuo u programu nekom. Znači, bez obzira da li je plugin plaćen ili ne, ovo je jedan od top klavira, 100%. Prvo treba da instalirate M-Sound Factory i onda posebno skinete Monastery Grand. To je to, znači sve je besplatno, sve je besplatno. Pazite ovo. Perfektno zvuči. Ja sviram inače na tastaturi, zato nemam taj prefinjan osjećaj za velocity i sve to, ali... Ovo i Creepy Piano definitivno pariraju plaćenim verzijama i ne bih ništa plaćao sad kad znam za ove. Magic Dice od Baby Audio. Pazite, ovo je neka vrsta reverba, delaya. Kad god kliknete na ovu kockicu dobijete drugi preset. Malo je sranje što ne možete da ih čuvate i nemate nazive preseta, nego morate svaki put da klikćete, ali ljudi moji, ovo jako dobro zvuči. Sljedeći plugin isto od Baby Audio zove se Magic Switch. Ovo je neka vrsta korusa. Znači, raširit će zvuk. I daći taj neki detune. Još jedan VST od Baby Audio. Baby Comeback. Delay je u pitanju. Pancake 2. Znači, jako jednostavan. Ovo je linija koja označava pan. Znači, ka levo je pan na levo uvo, ka desno je pan na desno uvo. I bukvalno klikćete gde želite da iskrivite liniju i dobijete te oscilacije levo-desno. Za melodije ili za back vokale je dušu dalo. Valhalla Supermassive. Ovaj plugin je također jedan od onih koji, what the fuck, zašto je ovo free? Ovo je neka vrsta reverba i delaya. Imate neke presete koji su flangeri i tako dalje, ako se ne varam. Da. Sad ćete čujete. Bukvalno pretvori bilo koji sound u pad. Sljedeći plugin želim da demonstriram na vokalima. Vidjeli ste da ga koristim kad sam snimao pesme i besplatan je i stvarno je dobar. Fresh Air. Znači ovaj high end koji doda ovaj plugin je neverovatan. Ovo se također koristi na mix basu, da naglasite udarce dramova i da bit zvuči čistije ili pesma da zvuči čistije i da jače udara. Još jedan plugin koji je dobar za melodije. Cymatics Origin. Idemo dalje. Sad ćemo pokazati plugin koji se najčešće koristi sa 808-icama. Zove se Camel Crusher. Još jedna brutalna saturacija jeste Saturation Knob. Sljedeći plugin je jako dobar EQ. Ovo je inače emulacija Pultec EQ-a, koji je možda najpoznatiji EQ koji postoji. I jako ima prijatan low end i jako ima prijatan high end. Ajde testiramo. Znači, aj prvo high end oko 12. Sje, yo, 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 yo. Dobro, na mom vokalu već ima dosta high enda, zbog ovog plugina što sam stavio pre njega. Ali,
Čujete kako prija za uvo. Strava. Ajde vidimo low end, vidi ovo. Da telo vokalu, znači, ovo je inače secret sauce, kad budem pravio video oko miksovanja, pokazat ću vam, kada skinete, kad kompresujete, očistite vokal skroz, osjetit ćete da je previše tanak. I onda stavite ovaj Pultec EQ i boostujete oko stotki i vrati telo vokalu. To je jako dobar trik zapravo. Ovaj plugin je jako jednostavan, jako dobar. Pazi ovo, perfektno širi vokal, širi melodiju, širi šta god hoćete, jasno. Wider, znači nenormalne stereo stvari pravi. Sledi jako bitan VST, Dynamic EQ u pitanju, TDR Nova. Ja ne mogu i dalje da verujem da je besplatan. Ovo je nešto slično kao Pro Q3 od FabFiltera, ali je besplatno. Ja sad recimo kod mog vokala možemo, recimo ovde da je ovaj deo koji predstavlja tu neku zamućenost vokala, stavimo lepo threshold. Ej. I onda u potpunosti ne smanjujemo te frekvencije, nego kada pređe određenu granicu, kompresuju se. Jako dobra stvar, to se koristi kod high-enda, kao neka vrsta DSR-a. Ej. Znači kada god kažem, vokal je inače boostovan što se tiče high-enda, ali kada god kažem spušta se threshold. Jako dobra stvar. Sljedeći plugin za vas jeste besplatan autotune, Melda Auto Pitch. Ne zvuči tako dobro kao autotune, ali sam se zaprepastio koliko prirodno koriguje note. Sad ćete da čujete. Sljedeći VST se zove Shut the fuck up. I u suštini ovo je neka vrsta LFO tula. Znači, kada radite recimo EDM muziku, ovo može biti jako korisno. Ovdje menjate brzinu LFO tula. Ljudi, posljednja 2-3 plugina koje želim da vam pokažem jesu od Clanhilma. U suštini, ovo je free, ali samo ovaj prvi deo. Znači, ne dobijete ovaj MK2 i MK3, već samo ovaj prvi deo. I free je, ovaj mutes. Znači, ovo je u suštini saturacija. Čujete ekstremno. Ovo možete za backove koristiti ili za neke cool efekte. A možete samo blago da je boostujete, da doda telo i harmonike vokalu. I ovo je još jedan kompresor. Sad ćemo da vidimo kako zvuči. Ovo je preteran setting. Ej. Znači, imate tu par ovih. Ja ih iskreno nisam ni probavao, ne znam šta rade. Ali da, čekirajte. Ovi plugini su inače emulacija hardvera, tako da daju jako prijatan zvuk za uvo ako ih pažljivo koristite. Ja sam sad malo ekstremne settingse napravio, ali inače ako ih blago koristite mogu dati zapravo jako dobar sound. Tako ljudi moji, to je bilo to. Nadam se da ste uživali, nadam se da vam je bilo korisno i iskreno mislim da ima jako dobrih free pluginova. Samo zato što su besplatni, nekima deluju manje kvalitetno, to je ono klasičan marketing potez. Čim vidiš da je nešto skupo ili skuplje ili da košta, odmah percipiraš kao da je kvalitetnije, ali uopšte nije tako. Videli ste brutalne klavire, videli ste brutalne reverb, delay efekte, dobru gitaru, znači nema potrebe. Spitfire Labs, ja to imam da koristim svakodnevno. Perfekcija. Tako da ljudi, još jednom, srećni praznici, čuvajte se, ljubi vas Burazir. Poz!